prvi put sam u Pirotu, u ovoj galeriji prvi put izložen. Jako mi se dopada prostor, ima jako dobro svetlo, dobra je postavka. Ja mislim da ima nekde oko 35 radova. Rađeni su tehnici ulja, vaša i nešto crteš. Pa ja volim, kažu svi da moje slike nose radost. I baš jedan izražen kolorit. I to na neki način za svakog umetnika, svaka vrsta umetnosti, neka vrsta utočišta da pobegnete od neke realnosti koja je siva, teška. Tako da ja volim radost na svojim slikama i trudit ću se da nastavim u tom pravcu. Ja nisam slikar sa porukama, ja sam slikar doživljaja. Znači, neka ekspresija koja je kod mene u stvari dominantna i koja me vodi. Poruke ne postoje. Znači, poruka je da vas učini negde, da vam pričinjava zadovoljstvo da imate i da gledate.